A kako to izgleda kada mi neko uvredi i dira Bogdana Ilića, Baku Prasta, najboljeg prijatelja, kuma i brata? Ja ne znam kako je došlo do ovoga. Ja moram odmah da kažem, Buraz, kako je došlo do toga da sam ja kum, brat i najbolji prijatelj Marka Jacka. Zaista ne znam, Buraz. Kad se to dogodilo, ljudi? Jeste vi ispratili, Buraz? Jeste vi ispratili? Ja ne znam. Jo, jes. Ne, odakle je Riki izvadio sve ove epitete, brate? Pa, to izgleda ovako. A čekaj, ali lik pušta distrek na mene u pozadini i brani me, ne razumem. Dira brata. Pa, to izgleda ovako. Jeli? Šta si jeo govna, bre? Šta si jeo govna? Okej. Niko neće smeti da me dira. Ovo je, ljudi, da li je ovo po vama realistična reakcija Marka Jacka na nekoga ko mene dira, Buraz? Ja bih rekao te, bro, da je real. Si jeo govna za njega. Si jeo govna. Jebem li te usta da ti imam. Ustaj! Ustaj kad ti kažem! Ajde sad mu se izvini. Izvini mu se odmah, pičko jedna. Ubre. Samo još jednom da ti čujem. Ubre. Da riječ jednu kažeš za njega, Koskiću, da ti polomim sve. Ubre. Ču! Šta bio ono kraj? Burazeru, a? Burazeru! Ajde nek dođe neko, bre, Burazeru! Gde su reketaši, bre? Gde su reketaši? Nek se ja Marku Jacku ako imaju problem sa mnom, bre! Ja imam leđa, bre! Ustani, ajde, bre! GG, bre!